Mesni odbor Kola srpskih sestara u Pirotu, kako je i najavio, samo je odložio tradicionalnu akciju pomoći na materice. Zbog aktuelne epidemiološke situacije i zabrane okupljanja većeg broja ljudi na jednom mestu, ali i činjenice da je većina članica Kola u Pirotu starija od 65 godina, Kolo je pronašlo model da decu koja boluju od hroničnih bolesti i ove godine obraduju paketima pomoći. Podela je organizovana u prodajnom objektu Marmila u Tijabari. Evo sad smo nekako se organizovale i uspjeli smo da 42 dece sa hroničnim bolestima, gde spadaju dijabeta, autizam, maligne bolesti, pozovemo da im danas uručimo ove pakete. To je paket prehrambenih artikala i paket higijenskih sredstava. Svaki paket je vredan preko 3000 dinara. A to smo uspjele sada da organizujemo zato što je opština pomogla ovu akciju sa 250.000 dinara, pa ćemo verovatno na proleće za neku drugu decu moći da ponovo organizujemo ovako nešto. Žao mi je što su izostale tradicionalne akcije, ali kažem, i ovo je način da pomognemo. Vlasnici i zaposleni u trgovinskom lancu Marmil pomogli su u ustupanju prostora i pakovanju paketa, što članicama Kola mnogo znači, jer ova organizacija nema svoje prostorije. Vi znate da za materice nikad niko nama ništa nije tražio. To je bila naša ideja da sve mi majke iz Kola pomognemo i obradujemo decu koja imaju zdravstveni problem i da na neki način pomognemo porodici, zato što ipak ova sredstva će cela porodica koristiti, sve je sveže, kvalitetno i nadam se da će deca biti zadovoljna. Od ostalih sredstava za još 40 dece biće obezbeđeni prehrambeno-higijenski paketi, ističe Pejićeva, i dodaje da je slična pomoć planirana i za majke sa četvoro i više dece iz Pirota.